Kako si? Evo, dobro je. Ajde, upadaj. Ćao. Joj. Ćao, Jelena. Ćao. Kako si? Evo, odlično. Hvala na gostoprimstvu. Bolje te našla i bolje mi došla. Evo nas u tvom stanu na Dorćolu, je li tako? Uvek se zahvaljujem mojim stanodavcima, Maji i Dejanu, koji su mi omogućili da ovde živim i stvaram. I stvarno još jednom im hvala. Ovo je glavna prostorija za sve, i za druženje, i za opuštanje, i za rad. Ovo je moj radni sto. I u principu sve što radim na njemu. Ti si završila grafiku? Da, na FLU. Master i posle mastera sam radila 2 do 3 godine u Centru za grafiku. Sad radim totalno drugi posao, od njega živim. Ovo je više dijagnoza nego zanimanje, što se kaže, ili to uđe u krv i nekako bez toga ne možeš. Ti si dosta popularna postala u posljednjih godina. Pa nakon što sam se totalno nekako opustila, da li je sreća ili ludost prati hrabre, tako da ne znam šta je od ta dva. Ili kombinacije svega. Super ti je balkon. Pa evo, možeš i mačku da... Prvi put kada sam se išla skroz dole do marine i do šetališta do 25. maja, sve mi je to bilo fascinantno, pogotovo što sam ja došla u Beograd iz Lazarevca, iz jednog malog rudarskog mesta i ceo život sam bežala od dimnjaka i od bilo kakvih. Čitava sad serija koju radim je u stvari krenula sa 25. maja. Povezana je usko sa svim tim plivačima i za tu neku razonodu i opuštanje. Volim da plivam, ali više volim da posmatram ljude koji se možda profesionalno bave ili plivanjem ili vaterpolom, zato što me jako fascinira refleksija i to prelamanje ljudskog tela ispod površine vode. Mene je zainteresovalo kako ljudi koji žele da se opuste ili jednostavno da zaborave na neke probleme, šta god, rekreaciju, idu da se opuste u pravougaoniku ispunjenim vodom. Znači, opet je to ograničeni prostor. Hoćemo da spremimo kaficu, pivce, nešto. Može, šta hoćeš vino? Može vino. Ajmo vino. Ovo da probaš, možeš i da pogledaš, ovo su Isusove suze sa Vezuva. Nećemo se zezati na njegov račun. Evo, živeli. Grafika koju sam dobila na poklon za rođendan. I ovo smo Bibi i ja za vreme policijskog časa. Dođi Žižu da vidiš. Vidi. To smo mi. To smo mi. Ja sam dugo bežala od društvenih mreža, ne volim ih ni dan danas, ali to je jednostavno bio način da se u to vreme podigne vidljivost. U tom nekom raskolu između dva posla, ja sam radila u pet shopu, radila sam u džus baru, nisam imala vremena ni da crtam i to je s vremenom počelo nekako da izaziva veliko nezadovoljstvo kod mene. Na nagovor mog prijatelja Ilije predložio mi je da svaki dan bilo kakav crtež ili neki izbor crteža koji taj dan napravim, okačim na društvenu mrežu i napišem kako se osjećam. Da to bude vežba i tako je krenulo i sjećam se da je prva kupovina bila da su došle neke devojke da li iz Švedske ili iz Norveške i da kupuju poklon za drugaricu koja se udaje u Beogradu. I od toga je sve krenulo, one su me kontaktirale i tako su ljudi počeli da mi se javljaju. Ti u suštini ti prodaješ ove radove u Kuli? Da, u Kuli najviše. Mislim, sam i ovako privatno kad mi se neko javi, to je to. Ovo sve je počelo kada sam raskrstila i sa poslom i sa akademijom i onda sam se jednostavno skroz opustila i počela da radim šta se meni sviđa. Kontaktiraju me preko društvenih mreža. Nekada čitava ta papirologija zajedno sa transportom košta više nego rad. Sklopiš ugovor sa nekom galerijom, onda nemaš problema, onda tamo sve to mnogo lakše i jednostavnije ide. U Londonu se u prvih 10 dana
rasprodao čitav tiraž jedne moje grafike Falling in Love. Ja mislim da ja čak ni nemam ni jedan otisak više, ali to je taj plivač po kome je jednostavno sve tamo i krenulo. Tako da svi ljudi koji su kupili njega, bilo je 100 komada, ceo tiraž je toliko bio, svi su došli. Čak je to bilo i neko predgrađe Londona, uopšte nije bio centar. A u prvih sat vremena izložbe dođe po 400-500 ljudi, znači to su ljudi koji se vraćaju sa posla, sa malom decom ulaze, najnormalnije deca u kolicima. Jako opušten stav prema kulturi. Da. I niko nije izašao, bar da nije kupio jednu ili dve grafike. Ili imaš to iskustvo da se bolje prodaju radovi zato što su malo pristupačnije cene ljudima? S obzirom da 50% na našu cenu istu uzima galerija, bar što se mene tiče, mi imamo ne pristupačne, nego jako pristupačne cene. Ovo su neke koverte koje sam radila dosta dugo. Jedno sanduče koje sam pokupila pored kontejnera. Ja mislim da je ovo iz zgrade mog trenera Dače. Pošto pišem po ovim kovertama, trebalo mi je za jednu izložbu. Kako smo svi direktno zaboravili, komuniciramo po tim društvenih mreža, nekad je možda intimnije da nekom napišeš pismo. A pisma jedina koje nam stižu su računi. U ovom vremenu u kojem mi živimo, te neke emocije, nežnosti, povezanosti. Dosta tvojih radova su tako intimni, o dodiru, fizičkom i emotivnom. Ovo je moj omiljeni. Crteža, vidiš koliko ima ovih sveski, ne znam ni ja sama šta ima unutra. Radim i ove digitale koje crtam direktno u Ilustratoru i onda ih posle štampam. Inače, što se tiče Photoshopa, tu sam na vi, ali Ilustrator poznajem odlično, Photoshop ne znam nikako. Osim toga da pripremim za društvenu mrežu, nemam pojma. Pošto poslednjih 4-5 godina letujem u Rijeci i opet kažem, ne možeš od dimnjaka, od kranova i od bagera, ja izgleda nikad neću pobeći. Mada ja imam tu jednu istu paletu boja s kojom radim, da te ne lažem, još od pre korone. Ja se služim onom što je dobro, ne treba menjati. Naravno, uvek više skica bude. Jel osjećaš moć ruskog tržišta? Ne da osjećam, nego hvala im zato što Rusi mi plaćaju stan. Oni su mi jedni od najvećih kupaca u Beogradu. Ovo je posećenje, zato što sam baš gledala nekog čoveka, on je toliko dugo plivao i tako mu je nešto ruka čudno išla, da sam posle provalila da čovjek ide na rehabilitaciju, slomljena mu ruka bila. Savet, pa ja volim ono kao što se u dosijeu X kaže, istina je uvek tamo negde iza. Treba da poslušate što se tehnike tiče, da savladate što bolje zbog vas, da vam bude lakše, ali da isterate svoje i samo red radi disciplina, na kraju sve dođe na svoje. Ni talenat, ni red, ni rad, nego surova upornost i to je ono što će vam kroz život uvek značiti na svim poljima. To je to.